je divan dan, divan dan, divan dan. Srećan, srećan rođendan, rođendan, rođendan. Živeo, živeo i srećan nam bio. Živeo, živeo i srećan nam bio. Da nam dugo živiš ti, živiš ti, živiš ti. To ti žele drugovi, drugovi, drugovi. Živeo, živeo i srećan nam bio. Živeo, živeo i srećan nam bio. Bravo, 100 godina. Čekaj, ima još pesmice da mu pevamo? Jau. Ajde još jednom. Pa posle da... Ajde na engleski jednom. Sad vidiš šta je ovo. Šta je to? Šta je to? Šta je to? Jedna godina. Jedan godin. Jedan godin. Jedna svećica, jedna godina. Sad vidiš šta je ovo. Da, on gleda sad. A vidiš šta je ovo? Šta je ovo? Koka. Koliko je spotak? Joj. Gdje je ta muzika? Evo ga. Ligu, ligu. Ligo, ligo. Festival ljudi, srećan rođendan! Srećan rođendan. Srećan, srećan rođendan, još dugo da slaviš. Želim ti Srbijani, žele ti drugari. Veliku tortu na 3 sprata da praviš. Kada je završiš, odmah da nam javiš. Svira muzika, nišljemo bukove. Jedemo tortu, pijemo sokove. Nije nam hladno i baš nas briga. Nama je važna Minecraft igra. Svira muzika, njišljemo bokove. Jedemo tortu, pijemo sokove. Nije nam hladno i baš nas briga. Nama je važna Minecraft igra. 1, 2, 3 i srećan, srećan rođendan, još dugo da slaviš. Žele ti Srbijani, žele ti drugari. Veliku tortu na 3 sprata da praviš. Kada je završiš, odmah da nam javiš. Srećan, srećan rođendan, još dugo da slaviš. Žele ti Srbijani, žele ti drugari. Veliku tortu na 3 sprata da praviš. Kada je završiš, odmah da nam javiš. On sve gleda, što se dešava. Beži svoje dupe! Ćao drugari, srećan rođendan, želim vam. Bravo! Ajde sada. Zamisli sveću i poduni svećicu. Svećica će da je nestane. Kliknite subscribe. Ajde, duni svećicu. Zašto? Ajde, Zato Viktora. što će biti još mnogo zanimljivih gostiju kao što je Serbija. Ostavite komentar koga bi žele vidjeti još da vidite. Pratite nas i na Facebooku. Bravo! Ćao, vidimo se. Godina na nov! Da ti divi zdarila do godina! Nemoj delo, dobre, dobre, dobre! Oči si mu omazao. Aj, gaziš me! Dobro je. Vidite me! Ali je ukusno. Dobro je. Što 100 godina živio. Ima 100 godina. Ajde sada sečemo tortu. Jao, jao, odelo. Jao, odelo. Pazi me odelo. Obriš. Ja. Evo, gledaj. A dobro, sad ćeš. Nemo veze. Ja, Viktore, daj to čine. I tlepavi ću ti mađali be. Staje. Ne padeš. Stavite. Ha?
Jel kaka je? Lepa je. Lepo. Ja. Mm. Mm. Eto. Ajde. Kako, na kocku? Sine, sine, koliko te volim. Sine, sine, Ima i jagoda unutra. ja mnogo te Ajde, Flori, srči. sve što rukom ditneš ti. To majka treba da se I mesano. sve što rukom ditneš ti. Pa kad ne mogu da prođem od tebe.